Gledaj ti mene, ja sam na centru, je. Tu je neki lik, umro je. I pošto ima ljudi, MC jede kraft ovdje ljudi, pa on sam sa Jovanom. Naravno, ljudi, u ovoj epizodi ćemo da vidimo ko bolje igra Skyvar. Vars. Nisam pogrešio, Vars. Okej, imam onaj super golden apple, to je enchantovan. Da uzmem ja ovako ova sranja i cepamo na Jovana da ga dovoljim. Mislim, u početku ćemo timu, da. Pošto mi znamo da je Jovan noob i da on ne zna da igra, pa moramo... Sve je tako, kako on kaže? Sve je tako. Neki lik ima vam ovaj ball line bot. Zašto mora haku? No! Ja sam otišao na centar. Znaš ti dijamantsku kapu? Ne. Onda nisi ti. Joj, lik se sjebao, je bacio slučajno ender pearl lik. Gledaj ti mene, ja sam na centru, je. Tu je neki lik, umro je. Jesi na centru? Jesam. Vidim te, idem do tebe. Imaš ender pearl? Da. Jesi ti ovaj? Jesi tak big man. Ajmo dole, dođi ovdje. Evo ga! Siđi dole u vodu. Ajde gurno sam ga, i to sa boutom. Ja sam pojeo onu zlatnu jabuku. Ja imam dve ove začarane. Ja sam pojeo jednu. Evo uzmi ender pearl odavde. Ne treba mi, koji će mi žali. Treba mi samo strela najviše. Imaš kapu u metalnu. Gađa ovog lika, Diamantske čizmice, čekaj. Uzmi sve ono... Strela prolazi kroz lika, njemu nije ništa, ja ne mogu vjerovati. Op, neki ga gađa odandle, sad ću ja da ti pokažem. Pa šta njega gađaš? Ajmo, mogu ja to. Evo ga! Pogodio sam ga. I ja sam onoga pogodio, nice. A lik mi je ukrao kill, jebenu majku. Jer imaš možda enchanting table? Eno ga tamo, alo! Nemam. Možda imam, nemam. Imam! Jebi ga. Ajde siđi dole. Ladno ima dole, brat. Šta, tek si se provalio? Pa ja, brate. Čekaj, evo ti enchanting ovdje na sredini, pomeri se. Postavi. Evo ti. Opet neko ide! Gdje? Sad sam, brate, otvorili 6. Ne, znaš šta ćemo da radimo? Stavit ćemo cobblestone ovdje ovako. Imaš ti XP boce uopšte? Imam koji hoćeš. Evo ovdje. Gore je lik jedan, ne. A nema veze. Mi smo zabarikadirali. Evo šta nam treba ovdje. To imam barem XP boca. Mač! Ok ljudi, dakle, stvarno smo ekstra započeli ovu epizodicu. Jes. Evo da bacim ja na sebe ovako koju XP bocu. Enchantuj mač i bow. Pa to sam i enchantovao. Odelo neću, nema veze, odelo mi neću. Enchantuj, dobijaš više protectiona. Sam enchantuj, malo. Nemam XP boca. Ja imam 22 level. Samo ti buđi, a ja ću čekam ovoga ako počne. Imam ovo, imam bolću. Fuck, dobio sam breaking, koji će mi koristiti. Pa ima piše ti onda šta možda dobiješ. Meni ne piše. Pa, to tebi neko piše, jel? Ili... Ma jok, ja. Pa tam sad. A čuje se ono kao messenger, a? Da, brate, sve sam dobio strane neka. Imam feather falling, to nije loše, ali imam projectile protection, šta će meni to kad je? Meni treba za mač, protection. Daj! Evo znate kako ćemo mi da izađemo odavde? Polako, nema se vriješ ti niče. Vidi ovo, samo projectile protection dobijem, da li je ovo normalno? Pa šta će mi više ovi? Unbreaking i blast protection, evo ti ovo još. Da imamo nakvanj, lakše bi bilo. Evo ti ove čizmice. To mi treba. Ne treba, imam dijamantski. Hoćeš da ti enchantujem to? Ma jok. Evo tebi dijamantski ako ćeš. Hoćeš? Ne treba mi, ja sam bolji u piva, ti si na ovo baš. Jes, ne igram dijamant. Evo ti ovaj mač, evo ti ovaj mač. Ja igram... Opa. Ja igram, brat... Evo ti ovo. Ja igram GTA, brate, ne igram ti ja. Da. Ajmo gore, hoćeš. Ajmo. Tu. Stani, zašto se mi tako mučimo, a? Ja napravi. Nego, znaš šta?
Da može GTA 4 multiplayer i ti bi skinuo i igrali bi, ali ne može. Mene grafičke sad u zadnje vreme zajebava. Naravno, mi ćemo ljudi možda igrati, možda i GTA San Andreas. Možda, ako on bude htio. Ali ja ne znam. Ne znaš da igraš GTA. Pa ja sam lud za to, konta. A dođeš barem u moj gang. Ja mislim da smo ja i ti samo. Aha, ajde vrati se na jedno ostrvo. Idi ti tamo, ja ću vamo, da bude nova fora kao... Ajmo ovdje. Samo smiješ ovaj gepu da povedeš. Ovaj, Ne, taj, baci to. ovaj. Dobro. Moj gepo volim. Joj, čekaj, smanjio sam Samo muzika. smanji malo ovaj bre, čankove, ajmo. Muzika, vreme. Ček. Ne čujem se kad jedem jabuku. Ja čujem tebe kako jedeš. Muzika. Evo idemo ovako sve do kraja. Jel snimaš ti, brate? Evo ga. Snimam, ne bojim se. Nego što si me zarobio ovdje? Pa da bi tu bio, dečko. Nije fora, stani, nismo još ni krenuli, alo, ej. Čekaj, alo, nismo još ni krenuli. Ajde. 3, 4, sad. sad. A, otvori mi se čest. Ja. No! Nisi mi ni... Dobro, sad si mi skinuo 3 srca, ovo je malo nepošteno. Ajmo, fuck you. A ne, hoće sam ovo govno. A ne, što sam ušao u vodu? Fuck you, ne! Meni te usta beže odavde, kurvo jedno. Yeah! I ljudi vide se ko je bolji. Ajmo još jednu. Ajde. Ajmo, 3. Čekaj, još jedan osto, alo. Ti me zajebao. Osto, pa vidiš da je još nije izašlo, brate. Ja sam vrati stopirao epizod, kad ti budeš završio reci. Ajde, okej. I ljudi vidite kako je ovo. A neki osto nema ga, brate, nađi ga, aj, ako ga nađeš svakako. Ne mogu te gledati. Ja ne možeš. Gdje je ovaj čo? Čila ti morati ostrova do ostrova da im. Pa samo skoči, brate, to je to. Vidjeli smo ko je bolji u PvP-u, dakle, ja sam najbolji u PvP-u. Hvala ljudi što ste me pogledali, znam da sam genije i u slučaju sam ušao u jebenu rundu. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Da, ja sam mnogo srao. Idemo u isto vreme. Pozdrav.